Direktor osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić u Požarevcu, Radivoje Jakovljević, kazao je da je po preporuci Ministarstva prosvete kao i gradskog štaba doneta odluka o nenastavnim danima ove nedelje u svim osnovnim i srednjim školama, a neizvesno je da li će tako biti i sledeće nedelje, odnosno da li će se državni praznik Sretenje spojiti sa ostalim danima u nedelji, kako zbog bezbednosti đaka, tako i zbog uštede, obzirom da je potrošnja energenata zaista visoka. I dodao da iako nema nastave, zaposleni u školama dolaze na posao. Mi smo u ponedeljak ujutro imali sastanak svi direktori osnovnih i srednjih škola sa načelnicom školske uprave gospođom Vesnom Zdravković i gospodinom Radetom Mihajlovićem koji je zadužen za prosvetu u gradskom veću i preneli su nam zaključke sa sednice gradskog štaba. Preporuka je, znači, odnosno zna se da učenici ne pohađaju nastavu, pre svega iz bezbednostnih razloga, ali je preporuka da svi zaposleni dolaze u škole, da se nađu tu, jer je vanredna situacija, nije vanredno stanje, nego vanredna situacija. Pre svega sam mislio zašto je preporuka da se pomogne pomoćno-tehničkom osoblju u održavanju trotoara i staza pored naših školskih objekata i školskih dvorišta. Kao što ste mogli da se uverite, ja sam juče pozvao jedan deo kolektiva, danas je jedan deo kolektiva, dogovaramo se, preneo sam im zaključke gradskog štaba i dogovaramo se o nekim zadacima i tako dalje u narednom periodu, šta nas očekuje. Nama predstoje takmičenja. Juče u školi Vuk Karadžić, u mojoj školi, ja sam bio domaćin aktivu direktor osnovnih škola, gde smo se tačno dogovorili i precizirali koja škola će biti domaćin školskih takmičenja. Jer već u narednu subotu, 18. februara, treba da se održi opštinsko takmičenje iz fizike i domaćin će biti škola Jovan Cvijić. Vidjet ćemo kako će dalje da se odvija vremenska situacija, prilike ili neprilike kakve će biti. Preporuka takođe ministra da produženi boravak radi, da se pomogne tim roditeljima i tim porodicima koje nemaju gde da ostave svoju decu dok su oni na poslu. Svi roditelji i učenici osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić sve potrebne informacije mogu pronaći putem sajta škole, oglasne table kao i putem medija.